U prethodnim klipovima mogli ste vidjeti da sam sastavljao grafičke ekvilajzere od diodica, međutim, nijedan od tih ekvilajzera ne koristim jer mi se ne sviđaju. Više sam nekako za starinske stvari, tako da se ne uklapa ni uz ovaj gramofon. Međutim, u današnjem klipu ću da sastavim jedan vumetar sa pravim analognim kazaljkama. Inače, već sam sastavio i kako ja govorim u mikrofon, tako se i vumetri pomeraju, tačnije ove kazaljke. Radi super, zadovoljan sam. Najvjerovatnije da ću ga držati ovdje ispod monitora, kako ide muzika, tako da se pomera. Trebalo mi je nekih 2 sat vremena da sastavim, zahvaljujući mom komši koji mi je napravio kućište. Zadovoljan sam generalno sa kućištem, možda ga malo i prelakiram. Sve u svemu prelazimo na deo sa sastavljanjem da vidite kako je to sve proteklo. Tu je sav potreban materijal, sama elektronika za vumetre, vumetri levi i desni, jedan adapter sa skarta na RCA, jedan DC jack i jedan provodnik 6x0.22 od Alarma. Dakle, u samom pakovanju dobijamo samo štampanu ploču sa elektronikom i 2 vumetra, sve ostalo je na nama gdje ćemo spakovati, kako ćemo povezati i sve to. Dakle, na ovoj štampanoj ploči postoje nekoliko ovih, ajde kažemo, rednih stezaljki, kontakata gdje stežemo provodnike ka izlazu i naravno ka vumetrima, napajanje i sve to, kasnije ćemo sve to redom objasniti. Vumetri su inače plastični, lepo izgledaju, pozadi imamo 4 kontakta, znači za samu kazaljku i za samo osvetljenje, inače sijalica je sa užarenim vlaknom, tako da daje lepu žutu svetlost, isto tako i drugi. E sad, ja šta ću uraditi? Dakle, pre nego što ovo spakujem u neko drveno ili plastično kućište, to ću još da vidim, dakle, povezat ću celu instalaciju, tako da skidam plašt sa ovog provodnika. Super stvar je što ima puno različitih boja, tako da možemo sve razlikovati. Kao što sam rekao, na vumetrima imamo 4 kontakta, 2 kontakta su nam za kazaljku, 2 za pozadinsko svetlo. Ja ću uzeti ovako crveni i crni provodnik za plus i minus, crveni provodnik na plus, crni provodnik na minus. Ista situacija i sa drugim vumetrom. I krajeve uvijek preporučljivo nalemiti. Napravit ću jedan mali test mernim instrumentom. Za pozadinsko svetlo koristit ću beli provodnik. E sad, pošto je sijalica sa užarenim vlaknom, dakle nije bitno koja je plus i minus, tako da su oba provodnika bela. A za drugi vumetar koristit ću plave provodnike. Isto nije bitno koja je plus i minus, pošto je sijalica sa užarenim vlaknom. Dakle, pre nego što počnem sa povezivanjem, malo da razjasnim ove kontakte, čemu služe. Znači imamo ih ukupno 5, tačnije 5 ovih rednih stezaljki sa po 2 kontakta plus i minus. Prvi kontakt CN6 nam je ulaz napajanja, 12 ili 6 V, neizmenični ili jednosmerni, znači nije bitno, imamo ovdje Grecovu diodu. I ova ostala 4 kontakta su nam levi i desni kanal, također i osvetljenje za levi i desni kanal. Za ovo treba inače nešto manji odvijač. Ubacujem DC jack, znači nebitno je plus minus, pošto imamo Grecovu smerač. I to je to, dakle napajanje smo sada povezali. Na vumetrima nije označeno koji je levi, koji je desni, tako da ću uzeti izolir traku, zalepit ću na vumetre i naravno napisat ću markerom koji je levi, koji je desni, kako me kasnije ne bi bunilo, pošto imamo dosta provodnika za povezati, a i lakše je. Na sajtu inače postoji šema povezivanja i kaže da na kanal broj 5 plus i minus nam je u stvari pozadinsko svetlo levog vumetra. A to su ova 2 bela provodnika, tako da spajam na plus i minus, nebitno je kažem plus minus jer je sijalica sa užarenim vlaknom. Dakle, pozadinsko svetlo spojeno. Zatim odmah pored na kanal 4 plus i minus spajamo vumetar, tačnije kazaljku, plus i minus, crveni i crni provodnik. E sada ovdje je vrlo bitno da povežemo plus na minus jer neće raditi inače. Znači crveni provodnik na plus, a crni provodnik na minus, levi kanal. Levi vumetar je kompletno povezan. Dakle, ista situacija je i za desni kanal. Dakle, na kanal 3, to jest na CN3, plus i minus spajam pozadinsko osvetljenje desnog vumetra. Preostala su još 2 provodnika da se povežu, plus i minus desnog kanala vumetra koji idu na CN2. Naravno, isto vodimo računa plus i minus. Crveni provodnik na plus, crni na minus. Jedan deo povezivanja je gotov, tako da šta ću raditi? Uzet ću jednosmerni ispravljač 12 V, napravit ću jedan mali test, čisto da vidimo je li ok. Jeste, evo svetle vumetri, naravno nemamo audio signal, ali trebalo bi da je ok. Da bismo priključili audio signal, tu su nam još ova 3 kontakta i sada prelazimo i na taj deo.
Pošto RCA konektore za ugradnju nemam, tako da ću morati da izvadim odavde. Evo, ovo se otvara bez problema. Tako da ću odlemiti sve dole, a iskoristit ću samo beli i crveni. Žuti ću da presečem. Provodnici su malo kratki, ali produžit ću ih, međutim ne trebaju nam sva 4, već samo 3. Masu ću da premostim sa jednog na drugi. Dakle, crni masa. I ovde beli. Tako da beli i crni lemim zajedno. Pošto su provodnici kratki, na crveni provodnik sam dolemio još jedan duži crveni provodnik, na zeleni sam dolemio beli duži provodnik i na masu zajedničku sam dolemio plavi duži provodnik. Nabacujem termoskupljajuće bužire. Audio ulaz spajamo na CN1, dakle ovdje imamo 3 kontakta. Srednji kontakt nam je masa za jedan i za drugi, tako da tamo spajam plavi provodnik, a levi i desni provodnik spajam levo i desno, tačnije na prvi i na treći, beli i crveni. I tako da to je to što se tiče povezivanja. Dakle, napravit ću jedan mali test, uzeo sam 3,5 mm na RCA, priključujem, pustit ću neku muziku na telefon. I evo, VU-metri pokazuju signal. Na telefonu se sada ne čuje muzika iz očiglednih razloga. VU-metri rade odlično. Na telefonu je muzika pojačana skroz, znači signal ne probija. Međutim, postoje potenciometri na ovoj štampanoj ploči za levi i desni kanal, tako da mi još možemo kasnije podesiti kako nama odgovara, u zavisnosti od signala. Dakle, pošto sve radi super, sada je vreme da se ovo spakuje sve u jedno kućište. Ja ću najvjerovatnije drveno kućište napraviti, to jest neću ja, nego ću angažovati mog komšiju koji inače radi stolariju, tako da će mi on napraviti kućište za ovo. Ništa bez mog komšije, napravio mi je kućište koje izgleda ekstra, znači stvarno lepo je odradio, nema šta, sad ću ja da sklopim pa da vidite kako će izgledati. Evo ga, liči na mišolovku, ali tu će doći VU-metri, tako da bit će to sve super. Pošto ja lepak za drvo nemam, tako da ću zalepiti ovo plastičnim na svega par mesta, čisto ono da se ne raziđe. Bacujem i VU-metre, znači levi na levu stranu, desni na desnu stranu. Isto ću zalepiti plastičnim lepkom, naravno moram uštelovati da budu na sredini. Biće dovoljno sa dve strane, samo neće oni nigde. Sada je još potrebno da izvušim 3 rupice za napajanje i za levi i za desni kanal. Evo recimo ovdje ovako ću da postavim ove konektore, priključke, obeležavam ih markerom. Rupe su obeležene, za početak uzet ću burgiju od 6 mm i kasnije veću. Bušim druge dve rupe. Malo ću da proširim rupe šmirglom. I to je to. Sve lepo fino paše, naravno tu mora još doći plastični lepak. Bitno je samo sada da se postavi na rupe. Stavit ću ovdje malo više lepka da se ne razdrma slučajno. Lepak se ohladio, to je to i evo kako izgleda sada. Baš fino, jedno što sam ovdje malo oštetio, ali šta je tu je. Naravno sada sve u kućište polako da se stavi. Elektroniku neću uopšte lepiti, nema potrebe, ali zato ove ostale stranice hoću. Gornji poklopac neću lepiti u slučaju da treba nešto da se prepravi ili tako nešto, tako da njega ću samo ovako poklopiti. Ali dobra stvar je što ne spada. Zalepit ću ovako plastične nogice. To je to. Evo i nogice su postavljene, ne šanta. Što je najbitnije, znači nema ono da šanta levo desno, možda ovdje sto nije baš šavan pa zato, ali sve u svemu ja sam jako zadovoljan kako je ispalo. Stavit ću ga ovdje između gramofona i kućišta, priključujem RCA kablove i napajanje.
Koristit ću ovako jedan razdelnik, dakle sa jednog 3,5 mm na 2, koji će da razdeli zvuk na zvučnike i na vumetar. Pustit ću jednu muziku sa računara. Tako da to je to što se tiče vumetra, kao što sam rekao držat ću ga ovdje najvjerovatnije ispod monitora, morat ću kupiti duži RCA na 3,5 mm da stigne do kućišta i ono lepo izgleda, svetli žute boje. Namjerno nisam ubacio prekidač iz razloga jer će ovo non stop da mi svetli, ne znam da li je to dobro da non stop radi, ali ok, možete ubaciti vi prekidač ukoliko hoćete. Meni će ovo non stop da svetli, volim u sobi noću kada nešto svetli, tako da eto držat ću ga ispod monitora. Vi ukoliko ste zainteresovani možda da pravite ovako nešto, ostavit ću vam u opis videa gde možete naći ove vumetre sa elektronikom, treba vam jedan adapter, možete čak i na izmenični transformator ubaciti unutra, možete čak ubaciti u neko pojačalo, šta god bilo šta možete uraditi s ovim i eto, na vama je samo mašta i ideja. I eto, to bi bilo to, vi napišite u komentarima kako vam se sviđa, eto, ova mala skalamerija, kako da je nazovemo, ovi mali vumetri i mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Veliki pozdrav!